Drag gledatelji, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Bakina kuhača. Evo nas u predivnom Samoboru, s nama je gospođa Julika Mahović i kuhat će nam široke rezance i paprič. I paprika špileći. To je neke vaše tradicionalno, jel' da? Da, da, da. Uvijek su hranili piceke i... I onda su bokci piceki završili na safteku. Vi ste malo tu već počeli da to malo ubrzamo, da ne ubrzam. Bude... Da, prvo sam na masti luk zrezala i to se polako dinsta, zrezala sam meso i sad polako čekamo da se zdinsta, mećemo među vremenu se rezanci suši, uskuham. Dajte nam samo recite, evo, vi ste ovo stavili da se malo suši, kako ste napravili ovo? Brašno i jaja omesila i... Niste stavljali ulja, soli? Ništa. Samo jaje i brašno. Luk ste isto već narezali, tu smo ga, evo, samo da ga pokažemo da ide unutra. A tu budem još paradajz, samo malo kasnije da postaklen ili luk, onda paradajz zametnem. I papriku. Da, da. I ogulila sam ga da ne bi bilo košica. Koliko budete paradajza? Dva budem dela jer mi delamo starinski paprikaš, ne budemo delali jela. Da vam treba kaj pomoći? Pa za sada nekako bude trebalo, neke zvala bude. Dobro. Može. Onda nam pokažete kakvi gulite paradajze. Evo, ja vam budem ovo tu i tam promiješala. Može, može. Paradajze sam malo dela u vruću vodu, da se lakše oguli. Ako neke bude ostalo, to mu posle još zvadile. Znači, ne volite onu kožicu od paradajza safteku? To vam nije fino. Na oko možda, fino je, sve to zdravo. Evo, mi smo, ugostili ste nas u vašim novim prostorijama. Znači, vaša udruga je u ovim novim prostorijama u sklopu starih vojarni u Samoboru. Kako vam se dopada? Evo, nama je jako lijepo tu kod vas. I nama je jako lijepo jer znamo kako smo prostoru bili, pa onda sad smo se kao oživili u ovom lijepom, baš je prostrano lijepo. Je, lijepo je prozračno. Ima mjesta, evo, za kuhanje. Da, ima i za zabavu, i za rat, i... Organizirate neke feštice? Pa da, možda rođendane kakve, pa je 8. mart i... Za 8. mart smo letos imali, da. Da, letos je bilo 8. mart. I rođendan je obično kad je nekome, pa onda malo se zapjeva, neke malo počasti. Evo, sad to stavljam u još... U luk. Da, sad je luk već stakleni. Koliko ste luka, ste stvarno ono izdašno, niste šparali na luku, koliko ste otprilike luka dinstali? A dve glavice sam dinstala. Dvije velike glavice? Da, da, jer prema ovom mesu koliko imam... Danas budemo pol piceka da. Na saft. Da, da. U principu koliko vam je familija, jel tako? Koliko vas ima, toliko budete napravili. Dobro, nas je tu u familiji malo više, ali bude više jela, pa onda bude svake neke imam. Evo, sad samo da nam to pusti, onda metnem i onda se to polako dinsta, drežemo zrezance, skuha se i... Domaći beli rezance. Bute ih vi rezali ili da vam ja pomognem? Može, mogu dobiti pomoć. Morate. Samo si ja ovo bi počistila malo. Budem vam ja to. Sedela, a vi nam onda pokažete kak režete rezance. Ne umala stolnjak prerezala, ano. Dva prsta debele. Široke. Široke, da. Ja onda na dasku denem, znaš, pa onda zreže se, jer jesu već suhi, tak da se diti je daska. Koliko često vi kuhate ovo doma, vašima? Ove možda, onda krpice za zeljem delamo, isto tako krpice onda, znaš, delam. Obično domaće uvijek delam. I rezance delamo domaće. Čekaj sam da nam se ovo ne bi. Ja vam bom onda pomogla ovako, kako ste vi. Ali ja mislim da već možeš rezati, da ne onam da predebelo, da se ne... A kako bute rezali rezance? Sačite. Hoćete onak male? Aha, kratke. Da, kužim. Može. Da li vam treba brašno da se još suše ili ovoga... Imati na ovom, na stolnjaku. To je dosta. Dobro.
Koliko dugo u principu se kuha ovo? Pol sata? Pa ovo je najbitnije da se luk podinsta posle meso, ovo je posle brzo gotovo. I na kraju onda posle vrhnje metnemo. Oni su u principu odmah gotovi, kad se par minuta im treba domaći, jel' tako? Da, da. Dok se digneju koji nokleci, dok ispliva na... Na površinu. Vodu smo već isto deli kipit. Da, da, voda je isto već pripremljena. I slana je voda. Luk smo isto, evo, to smo zaboravili reći, posolili. Da, jesmo posolili. Tako da luk, on brže je postakleni kako se soli metne. Kako dugo ste već vi u etno-fletno? Pa nije, 2 godine sam, nisam. Ja sam malo mlađa, starija. Vi ste jedna od mlađih članica? Da, da. Ali starija članica. Meso sada mečem. Kaj se mora zapeć? Nek malo se... Dinsta? Da, da. I onda bude i to pustilo svoju vodu da ne podlijevamo. Koliko dugo se sad dinsta taj picak? Pa ja mislim 15 minuta. I onda se podlije? Ako podlije se, ako pusti vode svoje dosta, ako ne malo, možda, ako je i ređe, može se auštabat malo i vrhnja za kuhanje onda. U principu sad onda čekamo da se ovaj picek dobro zdinsta, da se završi sav. E, da, da. I čekamo da voda zakipi da se... Da se metne kuhat, ali to ima vremena jer dok bude ovo... Da nam opet tijesto ne stoji preveć dugo. Može. E onda ćemo, evo, vratit ćemo se kad se picek prodinsta. Evo nas natrag, picek se je dinstao, sad je lijepo skuhan i ostaje samo dovršen. Budete stavili jedan komadić, onda samo još da serviramo i mi smo može, u principu gotovi. Može. Evo, budemo malo. Lijep je saft rozi. I ovo je super recept jer možete cijel piceka iskoristiti, jel' tako? Da. Ovo je mala boca. Može tako. Mala boca i malo bijelog. Da. Super. Eto. Jako brzo, jako fino. To bude neko probao da nam veli ili fino. Ja sam sigurna da će naši gledatelji probati ovaj recept. Uvijek vam se mogu javiti s dojmovima, jel' tako, u vašu udrugu Eto Fletino? Može, može. Dragi gledatelji, evo mi smo gotovi sa današnjim jelom, sa našim širokim rezincima i paprikašom. Gospođa Julika sve nam je to fino skuhala i pripremila. Naravno, pozivamo naše gledatelje da probaju i sami. I, da se uvjere. Tako je, da se uvjere. Uvijek vas pozivam, gospođa iz Etno Fletno, da posjetite Samobor, jel' tako? Da, da. I vaše prostorije, vašu udrugu. Da, ovdje u vojarni. U vojarni, Samoboru, da. U ovom predivnom prostoru. Uživajte dalje uz program televizije Zapad i naravno probajte i ovo jelo.